Povoljne vremenske prilike tokom jeseni omogućile su da setva ozimih strnih žita bude završena u optimalnom roku. Prolećni deo vegetacije bio je nepovoljan zbog padavina i hladnog vremena, te je došlo do zastoja u razvoju pšenice, a što se odrazilo na visinu biljaka. Ove jeseni uglavnom setva i ječma i pšenice obavljena u optimalnom roku, negde do 15. novembra je uglavnom setva planiranih površina i završena, što za naše neke vremenske i klimatske prilike smatramo da je bilo u redu. Bili su i povoljni uslovi posle toga i za nicanje, tako da je dobro bilo nicanje i dobra je gustina useva bila, što je svakako bilo značajno za kasniji taj zimski i prolećni period vegetacije. Prolećni deo vegetacije bio je izuzetno nepovoljan zato što je dugo trajalo hladno vreme u tom prolećnom delu vegetacije, praćeno padavinama, tako da usev pšenice nije se normalno razvijao. Juna meseca usledio je period visokih temperatura koje su uticale na kvalitet zrna pšenice. Ipak iz Poljoprivredne savetodavne stručne službe Kruševac kažu da će prinosi ove godine biti solidni i da će se kretati od 4 do 6 tona po hektaru. Trenutno kako usevi izgledaju, bit će to neki solidni prinosi, možda neće biti baš rekordni zbog ovih ekstremno visokih temperatura koje su uticale na lošije nalivanje zrna i doveli do smežuranosti zrna, tako da će tu malo loši kvalitet da bude što se tiče kvaliteta zrna, ali s obzirom na dobru gustinu, dobar je sklop, ipak ostvarit će se dobri prinosi. Žetva ječma u Rasinskom okrugu je završena, prinosi se kreću oko 4 tone po hektaru.